Pozdrav Saša, Miroljub stalno priča da su Srbi i Jevreji najviše stradali u Drugom svjetskom ratu. Pa da li on zna koliko je Roma stradalo? Najviše su bili progonjeni Jevreji i Romi. Ako su obeleženi trakama na ruci, ne znam kakvim informacija služi, slažem se sa njim u dosta toga i pratim vas. Ali, brate, nekad voli tako po svome da iz harikira stvari da ne mogu da verujem sa ove moje uši. Pozdrav, sve najbolje vam želim u daljem radu, nek ti Bog pomogne u otvaranju televizije. Hvala ti, prijatelju, živ mi bio. Izvolite. Tačno je da su i Romi puno postradali. Samo Romi su u poređenju sa Jevrejima i sa Srbima procentualno dosta manji deo populacije, pa ih zato nisam spominjao. Jako su stradali Jermeni, znači oni su gadno postradali, njih isto nisam spominjao. Koliko su Jermeni, ili neko kaže Armeni, ili to je jedan narod koji živi između Turske i Rusije. Tu je ta Jermenija ili Armenija, ili kako neko zove. Koliko je to znamenit narod, oni su pravoslavni na neki svoj način. Sljedeća činjenica da u Jerusalimu, srce Jerusalima je stari grad Jerusalim. To je znači tvrđava, to je taj nekadašnji grad koji je bio znači opasan velikim zidovima. Nekada su gradovi bili opasni velikim zidovima. I taj Jerusalim, stari grad Jerusalim, gde se nalazi i brdo hrama i tako dalje, najznačajnija tačka na planeti Zemlji, u tom nekom, da kažemo, materijalnom smislu. Tu će biti sazidan i taj novi, ili kako se zove, treći hram, kako piše u Bibliji. Taj stari grad Jerusalim je podeljen na četiri četvrtine, na četiri dela. Postoji hrišćanski deo, postoji muslimanski deo, postoji jevrejski deo, tu je brdo hrama, i postoji jermenski deo. Pazite, jermenski deo. I ti Jermeni, oni su u Prvom svetskom ratu, preko milion njih je nastradalo. Tako da ja nisam spominjao ni Jermene, nisam spominjao Rome, Romi su isto postradali. Tako da pričamo o nečemu što je ovako nama prepoznatljivo. Naravno, Srba i Jevreja je postradalo mnogo više nego Jermena i mnogo više nego Roma. Romi su generalno mali narod koji živi na u Evropi. Tako da tačno je da su i Romi jako postradali. Slažem se. Pozdrav Božim lavovima iz Brčkog, iz Republike Srpske. Pratim vas svakodnevno i slažem se 100% sa Miroljubovim stavovima. Nisam od onih što se slažu 99, a neslaganje im je u pogledu ono što im je najslabija tačka. Nisam savršen, borim se da budem bolji, ali težak je oporavak od nesposobnog gledača sa pravnog fakulteta do istinskog domaćina. Naime, nedavno se u Republici Srpskoj desila tragedija na benzinskoj pumpi pod nerazjašnjenim okolnostima eksplodirala je. Svi objekti u blizini su odletili u vazduh. Svi su mišljeni da je kriv privatnik, nije preduzeo mere, nije zaštitio roba, radnika, bla, bla, bla. A kako je u neposrednoj blizini pumpe noćni striptiz klub u kome se kupuju tela mučenica, ja sam mišljenja da ovo ima sličnu upozoravajuću poruku od Boga kao i zemljotresi i razne nepogode koje se redovno dešavaju tamo gde je najveći nemoral. Taj klub je srušen, te svojim stavovima izazivam gnev kod većine koja je tamo redovno bludničila, te ih ja zadržavam za sebe kako bih sačuvao glavu. Šta mislim, Miroljub, o takvim nesrećama? Da li sam delimično u pravu? U pravu si, ako ja ne znam za taj podatak da je zbog te eksplozije srušen ta javna kuća, tu gde se skupljaju. Ono što mi je ostalo zabeleženo, to što je tu poginuo jedan čovek, koji nije trebao tu da pogine, i ostavio je ženu, udovicu i decu bez oca. On se tu zatekao, on je nešto valjda radio u inostranstvu, pa je došao za praznike tu. I on se zatekao i video je da tu nešto gori. A vidi da je to benzinska pumpa. I on otišao da vidi šta tu ima, da on nekome pomogne. Prijatelju, kad gori benzinska pumpa, treba da vataš maglu i da bežiš, razumeš? Mislim, šta tu ti da pomogneš na benzinskoj pumpi, gori benzinska pumpa. I on krene, da li da pomogne ili da vidi šta se tu dešava, i ovo eksplodira i on pogine.
Znači, meni je žao što se to desilo, što je on poginuo, što ta porodica sad nema. Ali eto, on je mogao da se spasi. Da je drugačije na stvari gledao, jer kad se zapali benzinska pumpa, prijatelju, očekuješ eksploziju. Tako, on je vidio dim, mesto da lata maglu on. Tako da, žao mi je što je taj čovjek poginuo i što je ta porodica ostala bez oca i bez muža. A ovo što se tiče, ako je tačno to da je izgorela javna kuća, onda je to povezano, nije slučajno. Ništa nema slučajno u ovom svetu. Ali sve loše što se dešava je posledica čovjekovog nemara i čovjekove nebrige i čovjekove neodgovornosti. Doktore Mirojeve, u mom gradu 50% umirovljenika sakuplja boce kako bi prehranila svoju obitelj. Živim u Zadru i sam sam počeo sakupljati boce kako bih uštedio novce. Kako komentarirate to i imate li kakav savjet u vezi toga? Molim vas da odgovorite jer mi puno znači vaš savjet. Pa prijatelj, ako ćeš, ne znam na koje boce misliš, da li su to neke boce za mleko ili plastične boce, pa prodaješ plastiku, znači svaki posao koji nije u sukobu sa zakonom je u redu posao. Da ćeš skupljaš boce ili ćeš skupljaš stari papir ili gvožđe ili ako možeš od toga da živiš i da prikupiš neki dinar i da brišeš iz Zadra negde u selo, razumeš? Samo radi, znači, ali nešto što je legalno, nemoj da se baviš drogom i nemoralnim stvarima, tako da skupije boce, šta je, nema tu ništa sporno. Poštovani Saša, imam pitanje za Miroljuba Petrovića Mikelije. Mikeli, znači imam i nadimak Mikelije. Znači, ima puno kumova. Kako mišljenje ima o istoričaru Radovanu Damjanoviću? Pa ja mislim da sam o tome govorio. Pa ništa, ako jeste, onda ništa. Izvini, prijatelju, imamo puno pitanja. Pogledaj prethodne emisije, opis dole i vidit ćeš. Sale, tačno mi ulepšate radno jutro. Iz emisije u emisiju najavljuješ sve pozitivnije i jače pozdrave gledalcima. Da, imam utisak da bi se pozdravio sa svakim gledalcem. Tako je, prijatelju. Sa svakim. Nije meni problem. Najjači ste, čekamo televiziju. I mi jedva čekamo, radimo na tome. Imam nekoliko pitanja. Kako to da Poljaci imaju toliko sličnosti sa nama, radim sa njima, strašno koliko imamo sličnosti u jeziku, običajima, jelima i svemu. To je prvo pitanje. Pa imamo sličnosti zašto smo isti narod, prijatelju. Kako imamo sličnosti s Makedoncima, s Crnogorcima, s Bošnjacima, s Hrvatima, zašto smo isti narod. Tako smo isti narod i sa Poljacima. To su isto, to je deo našeg naroda, kojima su izmislili naciju i razumeš, i odvojili da se od nas. Znači, to su sve... Pa svi ti takozvani slovenski narodi, to su u stvari Srbi. Jer termin Sloveni se prvi put spominju u 6. veku, a termin Srbin se spominje mnogo pre, još u antičko doba. Ali oni su uveli termin Sloveni, pa to je kao slovenski narod, pa ovo, pa ono. U stvari, Sloveni su naziv za Srbe. I koliko mi je poznato, o tome je pisao i govorio dr. Stevan Tomović, termin Sloveni se prvi put spominje u 6. veku, ali potiče od imena sklavi koje su koristili Huni da nazovu najbolje ratnike. A zna se ko su bili najbolje ratnici, to su bili Iliri. A Iliri su srpsko pleme, ili slovensko, ili kako bi neki rekli slovensko pleme. Inače, sad kad spominjem Stevana Tomovića, znači, ljudi, obavezno štivo, imate, skoro je krenuo sa radom, YouTube kanal Stevana Tomovića. Znači, ukucajte na YouTube-u Stevan Tomović. Znači, to su, on je tu objavio do sada jedno desetak kratkih videomaterijala. Mislim, znao. O srpskoj istoriji. Ali, znaš kako je to urađeno? Ja sam plakao kad sam gledao. Znači, to je tako kvalitetno urađeno o Jovanki Orlejanki, o kosovskom boju, o Muhamedu, znači vrhunski urađen. Znači, ono je produkcija, znači, Hollywood je mala maca za Stevana Tomovića. Znači, ne samo što je informacija vrhunska, nego, znaš kakva produkcija? To je on sam napravio, ne znam, osim ako je angažovao, koliko ja njega znam, on nema neke velike pare pa da angažuje neke... Znaš kakva je ono produkcija? Znači, Stevan Tomović je postao velika i ozbiljna konkurencija Milosavu Samardžiću, što se tiče režije. Znači, Milosav Samardžić je najbolji
režiser, ne samo srpski, nego mnogo šire. Međutim, sada je Miloslav Samardžić dobio veliku konkurenciju s Stevanu Tomoviću. Znači, znaš kakva ono produkcija? Pa, brate, nama ne trebaju dugometražni filmovi ako Stevan Tomović bude pravio onake filme. Znaš kakva muzika, kako je ono... Ali kakva informacija? Znači, ono je... I kako mu se zove kanal? Stevan Tomović. Znači, ukucajte na YouTube-u Stevan Tomović. Obavezno ga podržite. Znači, ono ljudi da pogledate, ono je... Ja sam plakao da sam gledao kako ono dobro. Znači, ono je... Ja nemam reči. Znači, ja znam čoveka godinama, znam da zna s kompjuterom da radi, ali ovo što je napravio... Znači, malo je reći fenomenalno. Ono može samo čovjek koga seti duh nadahne. Imaju ovi momci iz Srbija Global, bez obzira što nemaju lepo mišljenje o meni. A to ste i prošli put rekli, šta je? Pa nešto, oni kao, oni osporavaju što ja kažem da su Srbi semitskog porekla. Šta imaš ti da to osporavaš, bato? Osporavaj činjenično, ne, razumeš, ti osporavaš. Ali oni, bez obzira što oni nemaju lepo mišljenje o meni, ja neću, oni radi dobre stvari. Ja to uvažavam. Ali i taj kanal Srbija Global je dobar, ima jako puno korisnih informacija, ima neke stvari s kojima se ne složem, ali ima jako puno korisnih informacija. Ali ovo što radi Stevan Tomović, ovo je, stvarno ja nemam reći. Znači, ne znam kako ono, tako da svi koji su u mogućnosti da pomognu i da podrže taj YouTube kanal, ono je... Obavezno ljudi. Znači, ukucajte Stevan Tomović na YouTube-u, ono je vrh, ono nemam reći, ono samo neko ko je nadahnut Božim duhom može onako nešto da napravi. Tako da, ono, eto, šta Bog može preko jednog čoveka da uradi, evo kao što je Stevan Tomović. A kad je to krenuo? Ja sam to danas saznao, on je meni poslao mail i poslao mi 4 kratka video materijala, da pogledam. Danas mi je poslao, ja pogledam jedan, drugi, treći, četvrti, onda uđem da vidim tamo video, vidim ima 7, 8, 10 klipova. Zašto nije... Pa nije hteo odmah da mi javi, hteo da snimi nekoliko klipova, pa onda da pogledam. Ali znaš kako ono urađeno, vrate? Ono je... Znači, nemam reči. Kad sam spomenuo Stevana Tomovića... Nisam znao. Kad će onda dođe kod nas? Doći ću nekako, kad ima vremena. Ali nema potreba dolazi, on sve na svom kanalu postavlja, tako da... Drugo pitanje. Ko je bio Ljubo Mauzer i Panter i Srpska garda? Znate li vi nešto o to? Pa, znaš šta, možeš o tome da čitaš na internetu, postoje razne teme i razne priče. E, pa dobro, to je to. U jednoj od prethodnih emisija Miroljub je rekao da ne podržava viševekovnu borbu Srba protiv Turaka, zbog čega onda promoviše junake koji su se isticali u tim borbama, Nikad Sodrovina, Marko Miljanov i tako dalje. Nigde ja nisam rekao da ne podržavam višegodišnju borbu protiv Turaka, samo kažem da je ta borba mogla da bude na pametni način. Znači, ja o tome govorim, nigde ja nisam rekao da ne podržavam borbu. Srbi su dizali ustanke protiv Turaka, umesto da su to radili... Evo, isto ko što danas u Crnoj Gori diže ustanke protiv Mila Đukanovića, što je skroz kontraproduktivno po meni. Znači, to se radi na kulturan način kao što su radili Jevreji. Jake porodice, puno dece, ulaganje u svoje škole, tako se boriš protiv okupacije. A ne borbom protiv okupatora koji te ne dira. Okupator će dođe da te oporezuje, ako radiš protiv njega, onda svašta može da se desi. Tako da su Srbi pružali otpor i zahvaljujući tome mi danas imamo i ovaj video i ovu produkciju, zahvaljujući tom otporu. Ali to je bio teži put. Da su radili diplomatski ko Vojvoda Drekale i ko što radi danas predsednik Srbije, druge bi nam ptice pevale. Imali bismo manje gubitaka, imali bismo jaču državu, veći natalitet i tako dalje i tako dalje. Ali mi smo se borili na jedan teži način. Ovi drugi narodi su se predali. Ali ja samo kažem da je bila bolji način kako da se borimo protiv okupatora. Ja sam o tome govorio. Umesto da smo ratili protiv Turaka, trebali smo napravimo savez sa njima. Razumeš? Turci od nas nisu tražili da mi menjamo veru, ali ako pređeš u islam imaš privilegije. Znači, Turci na tebe nisu tražili, nisu oni tebe tražili da prelaziš u islam. To je korektno. Mi smo napali savi sa Turcima. Mi bi sačuvali svoj identitet, niko nas ne bi prisiljavao da prelazimo islam i borili bi se protiv ovog zapadnoevropskog zla. Razumeš, oslobodili bi Evropu od satanista. Ali Turci došli pod Beč,
treba da zauzmu Beč, mesto da smo mi pomogli Turcima u tome, jedan deo našeg naroda je prešao katolicizam i postali Poljaci, više nisu Srbi, sad su oni Poljaci, i papa pozove poljskog kralja i kaže, bato, dođe vama da pomogneš da se odbrani, Beč od Turaka. I dolaze pokatoličeni Srbi, Poljaci, i udare na Turke, i odbiju Turke od Beča. I Beč nije bio oslobođen, razumeš, od ovih zapadnoevropskih terorista i zlikovaca. I sutra su nas oni mrkali u Prvom i Drugom svjetskom ratu i pobili preko 3 miliona Srba. Bato moj. Znači, tako. Totalno pogrešno. Pa sve pogrešno. Mislim, mi smo išli težim putem. I danas idemo težim putem. Srbujemo mi ovo. Halo. Pogledaj šta radi Sveti Sava. Otvaramo škole. Mi nemamo nijednu srpsku školu, brate. Ljudi treba da se edukuju preko YouTube-a Pragmatikos, dok ga ne zatvore. Treba mi da radimo ono što treba roditelji da radi. Po čemu je DOS bio veće zlo od današnje vlasti, kada današnja vlast mnogo snažnije promoviše i podržava nakarane zapadne vrednosti? Za vreme DOS-a bio je jedan reality program sa vrlo malo nemoralnog sadržaja, a sada imamo bezbroj. Ne zna se u kom više ima satanističkih i nemoralnih stvari. Za vreme DOS-a nije bilo promocije LGBT koncepta i takozvane parade ponosa. Bile su na marginama društvenih zbivanja. Današnja vlast mnogo više podržava LGBT koncept nego prethodna. Na čelo izvršne vlasti je pripadnica, parade su direktno podržane od države i slično. Takođe, prošla vlast je mnogo manje podržavala destrukciju kroz finansiranje sporta. Ova sada izdvaja nenormalna sredstva i planira izgradnju novih stadiona od nekoliko stotina miliona evra. I da dalje ne nabraja. Nije ni vlast DOS-a ništa valjala, ali ova sadašnja vlast je gora. Ako je u pitanju čuvanje mira, kako kaže Miroljub, onda je DOS-ovska vlast činila mnogo manje ustupaka zapadnu nego ova današnja. Priča o izručenjima u Hagu ne pije vodu, jer bi ova vlast u tadašnjim okolnostima izručivala i sama sebe, ako bi to bilo traženo sa zapadom. Pa dobro, ti si prijatelju vidovita Zorka, pa ti znaš šta bi uradila ova vlast da je bila u vreme prethodne. Znači, ti možeš da veruješ to što veruješ. U Bibliji piše, lud veruje svašta, a pametan pazi na korake svoje. Stanje 2012. kad je ova vlast preuzela, je bila mnogo teže stanje nego 5. oktobra kad su dosmanlije uzjahale. Jer su ovi napravili pustoš za 12 godina. Tako da ova vlast je došla u jednu situaciju koja je bila Srbija razvaljena i sa instaliranim zakonima i sa otetim teritorijama i Srbije i Crna Gora i Kosovo i tako dalje i tako dalje. I ova vlast pokušava da sačuva šta se može sačuvati. Ono što je glavna, ti znaš da bi oni isporučili. Pa evo sad su isto pritisci bili da se isporuči, ne samo da nijedan srpski junak nije isporučen u Hag, nego je oslobođen Vojislav Šešelj. I sad se radi na tome da ovi koji su osuđeni, da robijaju u Srbiji. Na tome se sada radi. Tako da, što se toga tiče, rade veliki pomaci. A što se tiče stadiona i ovo, ono, ti moraš u demokratiji rulji da daješ ono što rulja voli. Ali ono što možeš da učiniš, to je da zdravo tkivo možda se razvija i da ih niko ne dere, da ih niko ne dira. Za vreme dosmanlija mi smo bili terorisani, hapšeni, maltretirani, ubijani i tako dalje i tako dalje. Tako da, prijatelju, ti možeš da veruješ to što veruješ, možda si bio u nekoj stranci dosmanlijskoj pa si imao privilegije, pa zato pričaš ovako kao što pričaš, ali to nema veze sa činjenicama i nema veze sa istinom. Šta misli o takozvanom malom Šengenu? Predsednik je najavio da će od sada Albanci i Makedonci moći ravnopravno da se zapošljavaju u Srbiji kao i Srbi. Pošto znamo koliko ti isti Albanci vole Srbe, zaočekivati je da će vrlo brzo prljavim parama početi da ostvaruju viševekovni san o otimanju teritorije Srbima. Ovaj put još lakše bez oružja. Da je nešto ovako potpisao Boris Tadić, Miroljub bi ga verovatno proglasio veleizdajnikom. Pa ti, prijatelju, očigledno tri čuke nemaš kada je u pitanju ekonomije. Znači, kome odgovara da se otvaraju granice? Da se otvaraju granice odgovara onome koje je ekonomski najjači. Zašto je štetno što mi imamo otvorene granice prema celom svetu? Zato što nam dolaze ovde roba
koju proizvode robovi tamo u nekim zemljama, roba koja je jeftina i koja ubija domaću proizvodnju. Mi danas u Srbiji praktično nemamo proizvodnju tekstila. Sva garderoba koju ljudi nose je uvoznog karaktera. Mi nemamo proizvodnju obuće praktično. Znači, šta je poenta mini Šengena? Poenta je da Srbija, koja je u tom mini Šengenu najjača ekonomska sila, može da deluje u zemljama koje su ekonomski slabije od nje. I to je ekonomski pun pogodak, to će ti reći svako ko malo ekonomiju poznaje. I ti kad bi se malo upoznao s ekonomijom, znao bi zašto je to dobro. Znači, koje će kompanije makedonske i albanske da dođu da se otvaraju, šta oni proizvode, pa će oni da ugroze tržište u Srbiji. Imaš makedonske firme koje proizvode hranu, zato što je u Makedoniji toplije nego, pa tamo može pre da sazreju neki plodovi i tako dalje. Ali sad ćeš ti sa ovim Šengenom, mini Šengenom, da omogućiš da srpske kompanije odu u Makedoniju i da tamo oni grade proizvodnju. Razumeš, tamo da rade proizvodnju i da srpske kompanije uvoze hranu u Srbiju. I ono što je još bitnije, to je što je mini Šengen u stvari projekat obnove teokratije. Jer Albanija i Makedonija, to je stara Srbija, prijatelj. Znači, mi ćemo moći u staru Srbiju da ulazimo s ličnom kartom. Alo, znači, uključi mozak, bato. Znači, mini Šengen je početak obnove teokratije. A to da Albanci nas ne vole, to nije istina. Albanci nas vole. I Albanci i Makedonci. Ja znam puno Albanaca i Makedonaca koji... A to što satanistički mediji koji su uzjahali ove prostore lažu i huškaju i samo zavađaju braću, to je druga priča. Ja sam bio ove godine na moru u Albaniji. Sam dočekan kao vojvoda, gde nisam imao nijednu neprijatnost. Suda su bili ljubazni, pristojni, kulturni. Na graničnom prelazu onaj albanski carinik na srpskom priča, izvinjava mi se što mora da mi traži pasoš. Kaže, izvini što moraš, ne može lična karta. Izvini, prijatelj, što ovi političari gore odlučuju, ja se ništa ne pitam. On se meni izvinjava. Ja tamo, navigacija me vodi prema Medveđi, otišao tamo na neku šumu, došla kosovska policija, dva Albanca, jedan Srbin. Ja otvorim prozor, on mrdita. Ja kažem, dobar dan. Onda kad vidio sam Srbin, priča na srpsku. Albanac, ljubazan. Kaže, gde ste pošli? Rekao, idemo za Medveđu. Pa kaže, nije ovde put za Medveđu, prijatelj. Pa rekao, nisam znao. Pa kaže, ti si 23. od jutru, što nije znao, navigacija te odvela pogrešno. Kaže, aj ideš za nama da te mi izvedemo. I on mene izvede na put, bato. Vozimo se 20 minuta, on mene sa džipom, dva Albanca i Srbin me voze i kaže, e sad, i onda izađe ovaj Albanac iz džipa i kaže, vidi, sad ovde samo prati, vidjet će tabla, muti vode, tamo idi. Znači, Albanci, pravi Albanci su naša braća i naši prijatelji, naše komšije, a teroristi, koje goveđi mediji hoće da prikažu da su svi Albanci teroristi, to je laž. Jer tačno su svi Albanci teroristi. Većina Albanaca su pošteni i moralni ljudi koji hoće žive u miru. Ali mala grupa terorista, kao što je bila mala grupa terorista oko Ante Pavelića, nisu oni Hrvati. Nego su oni bili instalirani od strane Vatikana, kao što su i ovi teroristi oko Ramuša Haradinaja instalirani od strane istih razbojnika. A njihovi goveđi satanistički mediji prikazuju da su svi Albanci tako i da su svi Hrvati ko Ante Pavlić. To nije istina. To može da veruje neko ko je glup i ko je naivan. Onaj koji veruje da će ako puši cigare biti frajer, on može da veruje u te gluposti. Pametan čovjek neće to da veruje. Mene zovu ljudi iz Tirane, iz Lješa, iz Prištine, s kojima imamo kontakt, dolaze u Srbiju, dolaze tu kod mene, ja idem kod njih. Pošteni, vredni, moralni ljudi, kraj priče. Čujem se sa muslimanima iz Tutina, iz Novog Pazara, iz Gusinja. Razumeš? Dobri, pošteni ljudi. Nisu savršeni. Evo ti najuticajniji albanski političar, Dritan Abazović. Dobar momak. Ima svoje nedostatke i mane. Ali je bolje od svih tamo onih. Moj prijatelj, Dritan Abazović, nije savršen. Ja bih drugačije vodio politiku. Ima svoje nedostatke. Dobar čovjek, ja kad bi se sreli, izljubili bi se, ko braći. Nemoj da mi neko priča, Albanci, ovo Albanci, pusti ti tu te goveđe priče, mnogo čitaš goveđe medije i ove goveđe novine. Ne znaš kakva je situacija na terenu. Pozdrav od četnika iz dijaspore. Hvala vam što širite moralnu poruku. Moja žena pita, da li je zdravo nositi grudnjak?
zdravo je da nosiš grudnjak ako hoćeš, znači zdravo je da nosi grudnjak, samo da ne steže, da ne bude, znači nije nezdravo. Kaže, voli vas porodica, nećemo reći koja, jer sale ne čita imena. Može prezime slobodno, prijatelj. Vraćamo se u Srbiju pre teokratije da pomognemo. Pozdrav, braćo. Pozdrav, vidimo se. Pozdrav vama. Idemo dalje. Pozdrav, junaci. Postavio bih par pitanja gospodinu Petroviću. Znamo da meso nije zdravo, da truli u crevima, zakiseljava organizam i tako dalje, ali u Bibliji jasno piše da su ljudi jeli meso i Bog im to nije branio. Kako on gleda na to? Ima mnoge stvari koje Bog nije branio. Bog je rekao kako treba, a ljudi su radili to što su oni radili. I to Mojsije kaže. Kaže, Bogom je to dopustio po tvrdoći vašeg srca. Jer ste bili uporni, hoćete, evo vam. A ti kad čitaš u Bibliji, Bog je rekao šta je dobro. A Bog je mnoge stvari dopustio. Jer ne, ljudi hoće zlo. I onda Bog pokušava da izvuče šta može. Bog njima kaže, ja ću da vam budem car. A oni kažu, ne, hoćemo da imamo cara kod drugi narodi. Šta je Bog rekao? Sad ću vas pobijem što vi nećete da ja budem car. Važi. Hoćete da budete? Evo, izaberite sebi cara. Ali gledajte da car bude moralan, pošten, da nema puno žena, da nema puno konja, da ne vodi mnogo ratove, tu sam ja da vas branim. Evo, ajde, hoćete kao ostali narodi? Evo, i Bog im dozvolio. I oni izabrali cara Saula, koji je bio problematičan, ali bio najbolji u tom trenutku. I Bog je ljudima stalno ispunjavao želje, ali kaže, nije to dobro, ovo je bolje. Oni, hoćemo, evo, izvolite. I onda Bog vodi tako kako može. A Bog je rekao šta da se jede. Čitaj u Bibliji šta je Bog dao ljudima da jedu, ako hoćeš. I posle potopa, kad im je dao da jedu meso, prvi put, Bog je rekao, samo se to ne vidi u ovim lošim prevodima, vidi se u novom starom prevodu. Tačno se vidi da je on njima rekao da jedu, da mogu da jedu meso, vidi se iz konteksta, samo ako nema biljaka. To se vidi iz konteksta. Ja sam imao jedno predavanje koje sam držao o tome i ovde sam govorio. Ljudi, hoće meso, jedite, Bog je dopustio. Hoćete cigare? Evo, pušite, brate. Šta u Bibliji znači kada za nekoga kažu da je gubav, da ima izliv i da se onečistio za mrtvace? Pa gubav znači da ima tu bolest zaraznu, kada koža propada, da je imao izliv. Postoje ljudi kojima, kako se to kaže u Bibliji, teče seme. Znači, jednostavno, doživi orgazam, može da bude u snu, može da bude u javi, da mu iscuri tečnost iz polnog organa i tako postaje nečist. A ljudi koji dodiraju mrtvace isto se smatraju nečistim i oni moraju da se izoluju jedan dan. Znači, kad neko umre, po Bibliji, jedini koji smeju da ga dodiraju, to su članovi porodice koji ga, znači jedan ili dvojica, koji ga pripreme za sahranu. I drugi ne sme niko da ga dodiruje. Ti kod nas imaš, umre čovek, oni ga stave u kovčeg i ide cela ekipa i ljube ga u čelo. To je neki higijenski. Jer čovjek kad umre, on se raspada. Pod dejstvom je bakterija. Ovo kod nas ide, vata, ljube ga svi u čelenku, razumeš? Pa čovjek se raspada, umire. Ne, ne, za to da ga ljube. Pa ljube ga, ja sam gledao da sahranama ljube, razumeš? Pa moj otac kad je umro, i samo ga ja sada sprečim, došli ljudi iz sela, brate, ljube ga u čelo. Ja sad se svađam sa mojim stričevima, jevi. Ja ga nisam ljubio. Oni ga ljube u čelo. Te ljubite, šta sad ja, razumeš tu? Ja sam svojim očima gledao, i ne samo kad je umro moj otac, nego i kad sam bio nekim drugim sahranama. Znači, čovjek umro, brate, raspada se, leš mrtvog čoveka, čoveče, ti ljubiš. Ne treba se dodiruje. I onda ti koji su iz familije ga spakovali za umro, oni moraju da se okupaju i da se odvoje od ostale familije do zalaska sunca. Su higijenske mere koje su date u Bibliji. Koga to interesuje? I poslednje pitanje, i nije toliko bitno, ali eto, interesuje me. Kako to da gospodin Petrović ne slavi Novu godinu? Znate šta, poštovani gledaoci, mi
sad moram da odam jednu tajnu. Mi ćemo ovde da provedemo Novu godinu. Ovde u studiju počinjemo sa proslavom, to je sa snimanjem, u 6 popodne i završavamo tamo do 3-4. Tako da imamo i novogodišnji program. Ništa ne brinite. Eto, ja sam otkrio tajnu koju nisam smeo. Ali ne mogu, jače je to od mene, moram vama da odgovorim. Ja moram samo da dodam jednu informaciju. Vrlo moguće da će ovde biti novogodišnji program od 6 uveče do 3 ujutru. Ali ono što je sigurno, da u tom snimanju ja neću učestvovati. Znači, možda Sale, možda će Sale da dovede neke goste. To. Ja ne znam. Ja 8-9, u 9 u krevet. A ne, tako da, morat ćete da pravite presedan. Neće, sile nema. Sile nema. To nema, da ću ja da budem. Ja, eto, čuli ja ste. Idem pod Jorgan planinu. Znači, nova godina, ova paganska, to nema veze sa... ni sa zdravljem, ni sa higijenom, ni sa Biblijom, to je paganski praznik. Paganski praznik, svi paganski praznici su noćni praznici. Ne postoje u Bibliji noćni praznici, znači svi praznici koji su... Kako obeležali, noćni? To su noćni praznici, znači čekaš ponoć. Imaš noći muzeja, gde se uveče noć u ponoć obilaze muzeji, pozorišta, znači... Svi noćni rituali su satanistički rituali. Sve je vezano za noć. Sve što je vezano sa noću. Noću se spava, nema noću, razumeš, da se banči, da se prave praznici po mraku. Proslava i tako. Proslava, brate, ako je se ženio, a te bude ručak, razumeš, i onda uveče do 6-7 idemo kući. Oni su se veselili do kasnih sati. Nisu se oni veselili, nego razvaljivali. To nije niko veselje. To je samo uništenje. Znači, u pitanju je paganski praznik, tako da vrlo moguće da će biti ovde snimanje od 31. decembra. Ne, čim glavni gost nije tu, onda odustajem. Znači, moguće da Sale, ali ja nisam informisan, stvarno. Ja od 31. ćemo da, ja sam tu da snijem, ali mogu da snijem do 6-7, poslije idem kući, vi šta? Pojedem neku voćku, idem da... Mislio sam ovde žižice i tako to. Idem da se spijem. Šta Miroljub misli o domaćem kajmaku? Da li je bolje njega jesti od kupovnog margarina i putera? Sigurno da je bolji. Može pomalo da namažeš na hleb, znači malo domaći kajmak, ideš s nekom salatom i ovo može pomalo. Ne mora baš svaki dan, ali može 2-3 puta sedmično. Tanko namažeš. Nemoj 2 prsta, nego ono tanko. Pozdrav zemljaci, imam 2 pitanja. Šta Miroljub misli o svetskom monetarnom sistemu gde se u nedogled štampa novac? Ne interesuje me, prijatelj. Kako? To je ko da me pita šta ja mislim o svetskom prvenstvu u futbolu. Neko mi radi šta hoće, bre, ne interesuje kakve monetari. Znači, ja hoće da živim ko Vuk i Medved, brate, bez para. Kakav svetski monetarni sistem. Ovaj se čovjek brine. Kaže, da li jedan domaćin osim zemlje, izvora hrane i vode treba da ima zalihe srebra i zlata? Kada dođu posljednja vremena. Srebro i zlato ti je jako potrebno. Jer ćeš sutra kad bude bila nestašica hrane, to da jedeš. Razumeš, tako da je zlato, znači namažeš kajmakom i jedeš zlato. I tako ćeš da preživiš, tako da skuplja i zlato, treba će ti. I srebro. Zlato, pare, dukati. Pozdrav za vas i ako može, odgovor. Da li i gde može da se nađe dečija literatura iz koje će dete da uči? Pre svega mislim na istorijske biblijske knjige prilagođene za malu decu. Ima li toga kod nas na našem jeziku? Pozdravljam vaš rad i preporučujem kada otvorite televiziju da obavezno imate program iz istorije i teologije namenjen za decu iz predškolskog i školskog programa. Hvala na savetu. Postoje na internetu biblijski crtani filmovi gde je obrađena skoro cela biblijska istorija. Postoje Biblije u stripu, postoje crtane Biblije koje mogu da se nabave na internetu, koje su korektno uređene i to može da se čita deci što se tiče biblijske istorije. Što se tiče srpske istorije, evo, postoje ovaj kanal Stevana Tomovića, znači vrhunski objašnjeno, to je prilagođeno i deci i odraslima. Postoji na internetu jedan YouTube kanal, zove se Srpske bitke, mislim da se tako zove, gde je isto ovako kroz crtane filmove lepo to objašnjeno, tako da, eto, to su ovako neke mogućnosti. Naravno, ovako da Bog da se pokrene televizija, bit će edukativni program,
sa ovim istorijskim programima, teološkim, zdravstvenim i tako dalje i tako dalje, tako da radit ćemo na tome dok budemo mogli. Da li Miroljub ima nekog u Makedoniji preko kog mogu da se naručuju pametne stvari koje on reklamira? Jer sada pošiljke Srbije za Makedoniju se tretiraju kao iz inostranstva, pa dođe skuplja poštarina i razni vesterni nego sami proizvod. Postoje neki ljudi s kojima mi sarađujemo u Makedoniji, samo ja mislim da oni nemaju ove naše knjige. Knjige imaš sve na internetu besplatno, pa možeš da štampaš u fotokopirnici, to ti je najbolja opcija. Imaš na sajtu ipmproizvodi.com, kad uđeš ima gore link Makedonija, klikni na to, imaš tu kontakt, telefon, e-mail, pa pita ih šta oni imaju, da li imaju nešto. Ako nemaju, možeš ti da budeš distributer, prijatelju. Možeš ti da distribuiraš, ako hoćeš, tako su te stvari. Poštovani prijatelji, ako imate pitanja koje želite da postavite doktoru Petroviću, pošaljite na dole navedeni e-mail. Ako želite da pomognete rad produkcije, imate dole uputstva. Kako se to radi? Ako želite da budete zdravi, jer se hranite zdravo, poručite paket zdrave hrane za 7 dana na broj telefona 063-732-7738, integralne palačinke, integralni hleb, integralne kifle na broj telefona 060-167-4409, cutura.co.rs, grafički dizajn, stevoste@hotmail.rs. Hvala vam što pratite i hvala vam što kritikujete, hvala što šaljete pitanja, sve vas pozdravljam, živi bili!